smo uspjeli i ove godine da organizujemo tradicionalni salon knjige i grafike, 23. je po redu. Ja vjerujem da je to jedini salon, odnosno sajam knjige i grafike koji je čak i u ovim vremenima održan bez prestanka. Mi smo imali 2020. i 2021. kao što se sjećate i evo sad. Vjerujem da su naši sugrađani zadovoljni ovim što smo mogli da im prikažemo tokom 23. salona knjige i grafike. Kao što znate, on je podeljen u tri celine. Imamo ovaj izložbeni deo, izložbeno-prodajni deo. Taj iskreno je mogao da bude malo bolji nego što jeste, ali moglo je da se zaista nađe dosta kvalitetnih knjiga da se kupe. Drugi deo je, su promocije knjiga. Ove godine smo imali zaista mnogo toga da čujemo. Da čujemo o te nove stvari, o Tesli, o Dučiću. Imali smo druženje sa Andićem. Imali smo još neke promocije koje su bile svake večeri. A treća stvar je, naravno, konkurs za kratku priču. I to je bila, mogu da kažem slobodno, da je to najbolja stvar koja je bila na ovom salonu knjige i grafike. Imali smo preko 300 autora koji su poslali preko 500 priča i zaista ovo je rekord kad je kratka priča u pitanju. Dejan Stojković i Vula Žolić su zaista imali puno posla da sve to uradi. Naravno, nadamo se da će naredne godine samo knjige i grafike biti na starom mestu i da ćemo biti mnogo bolji nego što smo bili ove godine. Zaista sam ponosan na Dom kulture i na sve vas poslanike oko ovog sajma što smo našli načina da ipak održimo kontinuitet održavanja sajmova knjiga. Dakle, i 2021. koja je bila zaista jedna godina dosta izazovna, naročito sa tog aspekta COVID-a, pa i evo ove 2022. nije se potpuno normalizovala situacija. Mi smo našli načina da održimo taj kontinuitet i to je zaista veoma vredno i za našu tradiciju, ali i za ljude koji se bave kulturom i za ljude koje vole pisanu reč i knjigu. Da mogu da kupe knjigu, da mogu da prisustvuju književnim večerima, da vide šta je novo u toj oblasti, a posebno je zadovoljstvo zaista ovaj konkurs za kratku priču, kao što ste čuli direktora, negde oko 300 autora iz čitave Srbije, 500 priča i žiri je zaista imao težak zadatak, morali su da pročitaju 500 priča. I ko što je Vule Žurić rekao je ovde na početku, u uvodu, kaže priče uprko svemu. I ja pozdravljam i Vuleta i Dejana Stojkovića, žao mi što danas nisu ovde, a s druge strane nije loše, konačno je Mišku u glavnoj ulozi deli sajmske nagrade, konkurse za nagrade povodom konkursa za kratke priče, a ja sam ti kao neki pisac koji ništa ne piše. I po tome je možda neobičan ovaj sajam. Zaista se nadam da će već sledeći sajam biti u potpuno normalnim okolnostima, na mesto na kom smo navikli. Hvala izlagačima na upornosti, na posvećenosti, hvala posetiocima i hvala svima koji ste uzeli učešće u ovom sajmu knjiga. Hvala i medijima, bez vas bi vest o ovom sajmu bila mnogo manje vidljiva, dakle svi smo na istom zadatku. Jednostavno se zaista nadam da ćemo sledeće godine imati i mnogo veći broj izlagača i mnogo veći broj posetioca i da nastavimo ono što godinama radimo kontinuirano takođe, da najmlađe upoznajemo sa svetom knjige, dakle da imamo i za njih ponude i jednostavno vidimo se na sledećem sajmu. Hvala vam.